Pozdrav dragi moji, dobar dan. Da li me dobro čujete? Alo. Ovo je kanal Vlakine kuhinje, dobro došli dragi moji. Danas ćemo da kuvamo. Boga ima samo da vam leti perje, mora da se kuva. Nema više slatkiša, išli smo 3-4 dana. Dobit ćete karijes od slatkiša i šećernu bolest. Mora se jesti, mora se kuvati jelo. Danas ćemo praviti krvnarlin sos. Onom lepom belom sosu, znate ono kako se pravi sa babakom. E, da vidite kako to baka sprema i kako će vam to baka pokazati, pa eto jednog lepog predloga za jedan lepak ručak. Za ovaj recept bit će nam potrebno oko kilogram krvnarlin, zatim da vidimo šta to sve treba, da samo sad nešto ne preskoči. Običaj. Ulja. Zatim 200 grama kisele pavlake. Soli, bibera, kačkavalja, mirođija, beluga luka, začina, senfa, jedna kašika brašna. Ako nešto još dodam u toku, ja ću to napisati na blogu. Taj blog se uvek, link se nalazi ispod samog ovog videa. Dragi moji, idemo da spremamo ručak. Ja ću usto još dodati malo krompir pirea. E sad vi dražete ih i vi to sad, to na vam. Znači, još kao prilog ću dodati. Šta ćemo najprije raditi? Najprije ćemo vezati keceljec. Evo keseljice. Najprej i vezat ćemo kosicu. Čitam jutrašnji komentar moje Zoke. Kaže, bako, prvo sam kupovala kako ona to nabraja sve. Toliko sam zaboravna dok sam otišla do tamo do ovde da to sad to ponovim što je ona napisala. Ja sam to zaboravila. Ne znam, kupovala je šerpe, tiganje, jedno drugo, sad ću kaže krenuti da kupujem saksije i cveće. Pa ja tako vas želim naučiti da vi stavljate keseljice. Znači, keseljice da stavljate, pa čak moguće i maramo jednu lepu, ako imate da zavežete da vam kosa ne padne. Ovo što ja sad imam nokte i što me pojedini ranije kritikovali, sad su me malo prestali, valjda su videli da nema majte od toga. Baka to ima od kad zna za sebe, od kad sam se zadevojčila, znači svojih 15-16 godina. Od tad non stop kad sam radila, ao, od tom sam bila poznata. Znači, keseljice ovo vas dostavljajte i ne nego što krenete da kuvate. Bla, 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 neko će opet reći, nemoj da pričaš, nemoj više da pričaš, kreni već jednom sa tim receptom, proće mi volja za spremanje. Pa dobro, krećemo. Najprije ćemo krvnarle izlupati. Uzmite čekić za lupanje, stavite između kese na dasku i opalite po njoj sve snage, neće se raspusti. Kad to uradite, sipajte malo ulja. Sipajte malo ulja. I idete, sad idemo to da probržimo. Malo ćemo to prodinstati nako ovo je fino. Dodat ćemo malo vodice da se malo prodinsta. I dok ona nama ne omekani. Onda ćemo je normalno zapeći da nam fino bude onako mekana. Pre nego što krenemo da je pržimo, da je dinstamo, da je šta god hoćete da... Kažem, mi ćemo je malo namazati segu. Evo, sad ću ja, nisam uzela kašičicu, ali... Evo, možete to sad ovako fino i viduškom. E sad kad je budemo okrenuli, taj sif će... Evo. Malo ćemo i s ove strane. Ali to će da već... pređe i s ove strane kad se budu krvnarle okrenule. Evo.
Znači, stavimo senf fino i onda krenemo da ih listimo. Nešto mi nosi. Normalno posolite. Posolite i možete malo dodati ovaj začin. Ja sam malo već posolio. Idemo sad da prepržimo te kamenarnice. Ovog puta ćemo koristiti sve sudove našeg delimana. Aha. Nadam se da ste kupili neki sudići delimana, neku tepsicu ili onu četvrtostu. To je baka rekla mjerila na televiziji. Fantastično, samo da sad. Idemo najsve da spremamo. Cijelu da mi nije otiče na pola glave, sama sam kućni deka, opišao na pecanje. Malo pre sam premotala onaj prvi deo, najavim, vidim da je prilično osvjetljeno. Ovo je malo sad bolje smanjena sam svjetlost. E, tamo nam se malo distaju kremenarle, malo ćemo ih znači prodisati, pa jedno 15 minuta ne morate više. I za to vrijeme, dok se to dista, mi ćemo ovdje napraviti onaj preliv koji će ići preko kremenale. Znači, rekli smo, ovo kako ovo lijepo ispade, 200 grama smo rekli kisele paprike. Malo ćemo dodati tu brašna, vrlo malo, jer ćemo malo još dodati i vodice. Dodat ćemo kačkavalja, zatim malo začina, ne mnogo, vilođija. Tu sam negdje imala belog luka, evo ga, beli luk. Sve ove sitnice oko seckanja tvojom idejka, uf, on mi je djeca ruka. Ja ništa ne radim, on to sve fino meni posjecka, a sad on nije tu. Sad ja moram i da snimam i da vodim računa sve ostalo. E, tu ćemo sad dodati malo vode ili malo mlijeka, šta već želite. E, još nam je ostao i biber. I to je sad sve. Sve je tu. To je taj fantastični prelij sa palakom koji će ići preko kamenade. Tepsiju u kojoj ćemo stavljati kamenade, ali ćemo politi normalno. To znači ostatak ulja, sad ćemo to s nečim razmazati, ima neka četkica. Ovo ćemo sve skloniti što nam je potrebno. I činimo kremenade vode gotove, stavljamo ih u tepsiju, odnosno u ovu. Ovo je jedna šerpa koja ide i u koje može služiti za sve, univerzalno. Opet šerpa delimana. Znači, onaj soft, tako kažem, gdje smo pržali kremenarle,
ubacit ćemo u pavlak gdje smo dodali ove začine silne. Lijepo ćemo to sad izmiješati. I to ćemo sad prijeliti preko naših krmenade. Dobro je da nisam u samom baš centru, baš bi se to previše čuo, te automobili i to čudo. Ipak malo smo obučeni za jednu ulicu. Nadam se da vidite lijepo. Sad ćemo to malo zoomirati. Eto. Fino je to sad, revno sam uključila na 200 stepeni. Idemo to sad da zapečemo jedno 20 minuta. Da nam se fino onako zapeče. I onda ćemo da kopamo. To već sad miriše kako je fantastičan ukus, a tek kad to bude gotovo. A, majko moj. Evo, naše krmenadle su se zapekle sa pavlakom. Cijela kuća miriše. Spremne su za serviranje. Aj, Bože mi, za kopanje. Ja, navalite narode. Vidite, nije se ni gram zalepilo. Evo sam, baš sam se zamorila, ne znam zašto. E, ovo je, ja više ne znam kako da ne zovem ova jela. Zaista, ovo je neki poseban ukus naših čulaka. Vidjet ćete kad probate. Nemojte slučajno da niste probali ovo jelo. Ovo je fantazija. To je moj izraz za nešto što je božanstveno, za nešto što ne može neopisivo, nešto što je vrh vrhova, nešto što je 10 kapica. A, Bajana, Bajana. I tvoji 10 kapica. E, krmenadle su stvarno savršene. Probajte, bit će mi tako drago da probate i da mi pišete kako vam se dopalo. Samo ovo jelo već, sva jela. Kuvajte, dragi moji. Kuvajte, naučite da spremate i bit ćete mi zahvalni kad mene neki put ne bude bilo. Rećete, to naučio od one bake što nam je spremala nekad davno. Godine idu, život ide. Život prolazi pored nas i pokušavamo da ga stignemo i ko šta uhvati. Eto, prijavite se na kanal ako želite da znate šta će sutra da se kuha. Šta će sutra da se krčka. Meni je jedno gotov krumpir, sad ću napraviti pire, supica je skuvana. Napravit ću hrastavu salatu uz ovo. Jao, majko moja, kako ćemo da jedemo, pa to će da bude ono halapljiva, mamo, kad je nešto dobro. Još nešto kad ima ovako ove koskice. Volim da glađim koskici ko neko kuće. Verujem da i mi oko kostiju je nešto najslađe, mekna pa fina.
Ljubim vas, dragi moji. Hvala što ste se i ovoga puta družili sa ovom bajkom. Pišite mi dalje i prijavite se, ništa neko što besplatno je. I nemojte samo pogledati video i poveći mi. Ostavite mi komentar na kanalu. Do sutra ujutru, bajka i dejka vas pozdravljaju, iako nije tu, sad negde pet sa mnogo lepo vreme, baš mu zavidim. Ljubimo vas odavde do neba, do zvezda i do našeg Boga. Čujemo se sutra ujutru sa nekim novim receptom. Šta će biti, verujte mi, ni sama nešto ću već smisliti. Još jednom, živi meni bili i hvala još jednom.